Svestranost umetnika vidljiva je neretko i u postavkama u Pirotskoj galeriji. U narednoj, koja će od petka biti u ovoj ustanovi, su crteži, grafike i fotografije mlade umetnice Teodore Pendić. Prilika i mladima da izlažu svoje radove je konkurs koji galerija raspisuje svake godine. Za izlagačku sezonu za narednu godinu završava se 15. septembra. Tako da se nadamo da će na ovom konkursu koji se završava sada 15. septembra, da se prijave još mnogi mladi umetnici koji će izlagati kod nas. Konkurs se završava 15. septembra. Veoma smo zadovoljni, negde oko više od 40 prijava. Obično te prijave u zadnjih dana budu i više. Tako da bit ćemo na nekom broju između 50 i 60, što je prosek obično, ali naravno najvažnije je kvalitet, odnosno na kvantitet, ali imat ćemo šta da izaberemo na našem umetničkom savetu posle 15. septembra. Godišnje se u galeriji organizuje oko 25 izložbi. Galerijski prostor u dve sale omogućava da i dve postavke budu u ovoj ustanovi u isto vreme. U manjoj sali su neretko izložena i dela iz legata koji se čuvaju u depou. Nama je najdraže što je sada depo u potpunosti u najboljem stanju kojom može da bude, tako da sve ti legati su kvalitetno izloženi, odnosno čuvani, tako da se nadamo da će biti novih legata u budućnosti. Mislim da smo izgradili određeno poverenje svih ljudi i za vreme Radmila Vlatkovića, ali sada ja pokušavam da to nastavim, tako da su ljudi veoma zadovoljni i razgovarali smo i nadamo se da će biti novih legata. Dobili smo jedan novi prostor u okviru novog doma vojske. Taj prostor značiće za dodatno rasterećenje depoa ove ustanove, dodaje Kostić.